zbog igara u ovoj sezoni i seriju od 8 uzastopnih pobjeda, od toga 4 na gostovanjima, o Belima smo pisali kao o kaznenoj ekspediciji. Sutra gostuju Prahovu, ekipi Dunava. Na papiru su apsolutni favoriti, ali to treba dokazati i na terenu. Mi smo sutra favoriti, tabela govori više nego što bi sad mi trebali nešto da pričamo, međutim, respektujemo Dunav, gledali smo gotovo sve njihove utakmice, pripremamo se kao što smo se pripremali za Dubočicu, igračima smo rekli još u ponedeljak da zaborave derbi, da nas očekuje jako teško gostovanje, tako se spremamo za utakmicu i naravno naš cilj su 3 boda, mislimo da smo kvalitetni, ali to moramo da pokažemo sutra na terenu. Trener ekipe iz Prahova je Piroćanac Andrej Rejčević, za Dunav igra i naš Nemanja Nikolić. Umeli su ovoj sezoni da namuče favorite, Dubočica osvojila samo 1 bod. Sve to ne brine Bele ako nametnu svoj stil igre. Tako treniramo, tako igramo, gledamo da lopta bude kod nas, jer kad je kod nas onda se mi pitamo, gledamo isto da budemo fizički uvek bolji od protivnika, za sad smo to pokazivali, nadam se da ćemo i sutra da budemo na našem nivou, da ćemo trkački da odgovorimo besprekorno i kad je tako, onda se mi za sve pitamo na utakmici i nadam se, kažem opet, želimo da nastavimo ovaj niz. Bogdan Stamenković i Filip Stojanov ističu da neće potceniti rivala i da će ostvariti 9. uzastopnu pobedu. Pa ne, mislim da nikako nećemo da potcenimo, zato što svaka domaća ekipa nezgodna će da bude sigurno. Sad, mislim, ako mi budemo pravi, ako mi budemo kako treba, mislim da neće imamo problema. Iako je nas teško gostovanje, teška utakmica, svako gostovanje je teško, gledamo na nju kao i na svaku drugu utakmicu, moramo da uđemo 100% u utakmicu da bi pobedili, ja se nadam, ako budemo pravi, ako pružimo svoj maksimum, da možemo da donesemo 3 boda. Zbog parnih kartona susret u Prahovu će propustiti Risto, Vadžibaba i Đurović. Bez obzira na to, svi u taboru Belih su optimisti i veruju da će ostvariti novu pobedu. Utakmica Dunav Radnički igra se u Prahovu sutra od 15 sati.